I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen, bija mi svetlo s ove kamere u oči, ono jedva vidim, ali nema veze. U suštini, igramo Flappy Bird ili Flappy Chick ili kako god se zove glupost na Facebooku što svi igraju, pa rekao ajde i ja malo da snimim. Ovo inače čarapa preko mog mikrofona, čista čarapa da se odmah zna, pošto bolje zvuk ispane, ne znam zašto, nebitno. U suštini, eto, malo krenemo. Inače, čujete i neku pesmu pozadine, ako neko bude interesovao koja je pesma, mogu da mu ostavim link u opisu snimka ili nešto. Sada vidimo, malo namestim povijesni zvuk, malo mi je čak i previše glasno. Okej, da vidimo, ovu igricu, ono... Igrao sam par puta, igrao sam jednom na telefonu i deluje mi da je lakše ovdje, gledaj ovo 4. Okej, ja računam da 4 onako solidno, ono znam, ljudi kače slike, ono kao pređu 1, razumiješ, ja računam 4, okej. Da pravo na space, možda je na space lakše igrati. Onako piše pritisni space, da okej, nije lakše na space, očigledno. Dobro. Znači, trebao bi kvalitet facecama da bude bolje nego onako inače kakav mi je, bro što ranije sam koristio neki malo stariji telefon za snimanje, pošto nemam web kameru dobru, pa ono koristim telefon da bih snimio ovo facecam snimak. I obično nisam imao dovoljno mjesta ga i snimim lepo kako treba i sve, ali sad imam malo kvalitetniju kamericu na telefonu tatinom, tačnije novi tata telefon nabavio pa ima bolju kameru malo. Pa ono, solidno snima, pretpostavljam da će biti ok za webcam. Opa! Opa! God damn it! Možda bude i pala neka horror igra sa facecam, predložite neku dobru horror igru, da nije Slender, da nije ne znam nešto ono što su svi već igrali, znači nešto drugačije malo. Možda budem igrao SCP Containment Breach ponovo, pošto je izašao novi update, ali ne obećavam ništa, ali ono, možda bude bio Containment Breach ponovo sa facecam ovaj put, pošto to možda bude zanimljivo. Ovaj, nemam pojma kad ću da izbacim ovaj snimak, ako mi je palo pamet, sad je našta hoću snimam Flappy Chick, ono, nebitno. Flappy Bird, u naslovu vratno piše i Flappy Bird, Flappy Chick, pošto ono, vapite koji je ovo, znači nemam pojma. Nadam se da se sviđa pesmica u pozadnji, nešto u posljednje vreme volim ovu pesmu, sluši. Nemam pojma tekst, kako ide, znači ono, mrzim ja tražni tekst sada. Nije baš razumljiv, da kažemo tako. Nadam se da se nisam previše uplašio mojim izgledom, ono. Znam ja da sam ja opasna, zver. Šans. Flappy Chick, jesmo li prešli 6 bar, ne mogu da se sjetim sada. To je ova igrica, ono, ima onaj efekt kod nje, ono kao još jednom, još jednom. Opa! Opa! Aaaa, da, ne mogu pređem 8. Ali ono, ima ona fora kao, okej, još jedan, ono, još jednom, još jednom. Mislim da mi je 8 i maksimum bio, gle, ovo 1 samo, jevete kako. Ajde, paži, a daj, vrate. Okej, polako, polako i paži. Sam mentalac, jel te. Inače, čarapu držim preko mikrofona, zato što nemam pravi pop filter, znate, ono crno što ide ovako ovdje da blokira sve zvuke, ono crno što ide, tako da to nemam. A inače, ko što bi hiljenara, hoću jedan hiljenara, zato bojim ovo. Ovako stavim čarapu, isti djela, vrate, dobro se čuje, vrate, ja računam se moj zvuk obično dobro čuje. Koliko je ovo sad? 10 i 23, nemam pojena dokasnije, neće bude preći dugo. Pošto možda budem izbacivo odmah, koliko je? 10, 24, ajde, 10 i nemam pojena. 28, na primjer. Dok se ne smorim, pošto ono, ne mogu ja dugo odigram ovakav tip igre, ono, ima ono, zove me kao još jednom, ali... Ne mogu dugo odigram, vrate. Ovakve igrice, ono, bez cilja, posle ovoga treba da idem da snimam Bioshock, da? Čim ovo snim, zapravo idem Bioshock da snimam. Inače, ako se pitate zašto ova pesma ovako duga, ću sam stavio YouTube repeat, a... Slušam na YouTube, ono, bukvalno pesmu. Ajmo, ajmo, Flappy Chick, a jebem ti, gledaj. Znate, tačno provalim foru, znači moram čekam, e, kad je, ono, kada, kao tačno iznad ovog donjeg, ta sistem da skoči, ali ono, ja sam debil, vrate. Opa, a, kuću sam pošao, znam da ne treba, vrate. Viš, moram pusti. Gledaj ovo, vrate, ponekad padnem, pustim da padne komentalac. Znate, sve mi normalno ide, onda naiđe ova jedna iz sjebe, znate, jedna malo drugačija, naiđe i mene iz sjebe. Nisam odavno radio facecam, pa mi je ono zanimljivo sad, da bijem i svetlo ovo sa kamere u oči, ali dobro je u suštini. Morat će neka horror igra da padne, vrate. Dakle, da joo, goddammit.
Te možda ovo bude i pre 28, vrate. Poludeću, majke, ajde. Ajde, neka sam... Opa, opa, op... A... Aha, da... Fucking damn it, stisnem da skoči, brate. A te ne mogu da... Gledaj ovo. A te sve gori i gori sam, jat. Gledaj, continue for 100, šta sam uradio? Sam dao 100 coina nekih. Koji će mi djelo to? Opa. Ajde, malo sam se utišao čisto da se u sve sredim. Znate, o čemu razmišljam, evo, sad ćemo na space malo. Na space je teže, vrat. Nemam ja osjećaj, ja sad u levoj ruci, sad desna ruka ima osjećaj. Nima kuru, ima kurac. Gledaj ovo, vrate. A što stisnem? Te mrzim ovu igru. To je najgora igra na svetu. Kaki coin, ja ću kupim klinac. God fucking damn it. Opa, aj. A te da mi daju mi teške ove, zašto ne može ovako ovo... A zašto? Zašto padne kad stisnem, brate, nisam lud. Gledaj ovo, brate, mentalac. Ajde, op, op, op. Samo padne odjedno, brate, nisam... Brate, stisnuo sam, nemoj kenjati. Brate, ako stisnem, onda udari gore, brate. Ova igra me nervira, ovo nije fair, brate. A kako tako brzo padneš? Gledaj ovo, brate, neću još igrati. Znači, majke, još par pokušaja i nikad u životu još neću igrati ovo. Ono kad znači neko kaže, neko sam napravi surreal, 300 epizoda ovoga. Te poludeo, znači bukvalno ih ostao ono poludeo ih. I, aj, još tri put. Još tri puta. Od ovog momenta, aj, jedan. Mislim da ono, tri skoka nego. Tri pokušaja. Aaaa, mogli smo, bar osam. Aj, drugi. I, poslani, čekajte. Dosta. Ok, hvala puno što ste gledali, lajkujte, dislajkujte, nebitno. Goodbye!